Zato danas imamo četiri gosta. Trenutno su sa mnom Sandor Anković. Dobar dan, dobrodošli. Kolega. Dobar dan, bolje vas našao. Ne može ova emisija da prođe bez Ruške Jakić, jer nešto što je Beograd bio... Da, inače, Sandro i ja smo veliki prijatelji, drugari. Onda će da bude i prijatna atmosfera. Biće prijatno. Što smo zajedni. Dolazi nam Đoka Kurtina ili Đorđe Pavlov, Svetlisa Vule Goncić. Biće emisija više nego zanimljiva. Moram da vas pitam, kada se kaže u moje vreme, na koje vreme vi mislite? Pa... Kod mene je sve moje vreme. Svako vreme ima svoje breme i svoje lepe strane. Ono, kad kažem moje vreme, ja pomislim na studiranje, jer to mi je neko najlepši period vremena. Koje su te godine? Kad su studirali, pa pre jedno 15-a godina. A odakle ste? Jeste iz Beograda ili... Ne, ja sam rodom iz Niša, a živeo sam u Splitu. Pričat ćemo o Nišu i pričat ćemo o Splitu i o dolasku u Beograd. Kakav je Niš bio u vašoj ranoj mladosti? Predivan. Niš je sad predivan grad. Grad za poželeti. Zašto? Pa zato što ima sve što čoveku treba za jedan lep, kulturan i dobar život. Nema ovolike gužve, recimo, kao što je sad. Jedva smo stigli za emisiju. Ljudi su topli, srdačni. Šta se promenilo? U Nišu? Da. Pa ništa se nije promenilo. Od uvek je Niš bio srdačan i topao grad. Vole bi Nišlije da se jave i da nam kažu šta se to u njihovom gradu promenilo. Oni koji su ostali sigurno imaju, osjećaju malo više te razlike nego vi koji se vraćate. Ja ih ne osjećam zato što ja kad god odem u Niš, ja se dobro provedem. Dole su mi brat i majka. Brat se bavi psihoanalizom i... I on kao psihoanalizom Nišlija. I šta kaže brat? Pa brat uživa u Nišu, on voli prosto Niš i posle svega onoga što smo napravili u medicini, u muzici, on se vratio za Niš i radi kao psihoanalitičar i bavi se psihoanalizom. Pa šta je sa Prslugom bendom? Pa Prslug bend trenutno stagnira zbog njega. Zbog njegove psihoanalize. Ima mnogo pacijenata, radi od ujutro do uveče. Stvarno je ono, ne zato što je moj brat, nego je zaposlen i prezaposlen medicinom. Ja ga čak i kritikujem da malo više vremena posvećuje psihoanalizi nego što treba. I eto, vezan je za Niš. Ja sam vezan za Niš. Dole mi je majka, dole mi je brat. Jasno. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, izvolite. Hteo sam da se javim, da vas pohvalim. Gledam vas, da kažem, redovno. O, hvala. I vas kao voditeljku i vaše goste. Nikad niste promašili. Uvek imate divne goste u ovom blatu u kome smo okruženi. Ovo je lepota Božja. Da slušate ovakve ljude, pametne, koji znaju nešto lepo da pričaju. A znam, reče mi... da je tema u moje vreme. Ja imam 65 godina, 51. godište, treća beogradska generacija. Kaže se u ono moje vreme. Pa normalno čovek kad je mlad, njemu je sve drugačije. I svi misle, i onda kad sam ja bio klinac, onda su i oni govorili kad sam ja bio mlad, bilo je tako i tako. Znači, mladost, u celoj priči je mladost glavna stvar. Na stranu mladost, ipak postoji nešto što se prenosi iz generacije u generaciju i kaže se u moje vreme, na svako vreme se odnosi. To je nešto uglavnom iz kućnog vaspitanja. Recimo da nema spavanja posle 10, bez obzira što se ne ide u školu. Je li bilo toga kod vas? Kako kažete, nisam se... Da nema spavanja posle 10, da mora da se ustane ranije bez obzira što se ne ide u školu, što je subota, što je nedelja. Pa znao se red. Jel tako? Znao se red, znao se, bilo je poštovanje porodice, oca, a ne sad kad kaže ocu da ne upotrebljava ružne reči i majci, svakojake stvari, kad moj sin ustaje, jako on radi. Ali radi po smenama. I onda ustane u 12 i kaže dobro jutro. Ja kažem dobro jutro, ali u Japanu.
u Japanu, jes. E, tako, dobro jutro u Japanu. Tačno. Budite, budite sina, jer to iz našeg vremena je nešto što treba da se prenese, ako ni zbog čega drugog, onda iz zdravstvenih razloga. Hvala vam puno što ste se javili. Đorđe, dobrodošli. Dobar, kakav je saobraćaj, Đorđe? Divan, jel? Saobraćaj je gužvast jako. Ne verujem, ali ajte, molim. Mi smo se probili onako najvećom mogućom brzinom. Jeste došli motorom? Ne, ni došao sam autom, da sam krenuo motorom, stigo bi još jedno 20 minuta ranije, ali iz nekog razloga nisam hteo da idem motorom. A taj razlog je prozaičan, morao bi da nosim kacigu, onda ne bi imao ovakvu frizuru kao što sad imam. O, ne, pa to ne možemo da dozvolimo. Ja volim da imam ovakvu frizuru upravo i eto, zato sam došao. Evo i mi volimo da vi imate takvu frizuru. Ruška, kada se kaže u moje vreme, koje je vaše vreme? Evo, baš sam razmišljala kada ste me pozvali u emisiju i srećna sam što sam u ovakvom skupu. Jer su oni bili deo mog vremena koje ja nazivam nekad smo se voleli. Aha. To je bilo jedno divno vreme kada smo Sandro i ja radili, kada je Đoka Cortina bio moj čuveni maneken. To su bile te neke lude godine kada je krenula moja emisija Ljubav i moda. I me, ne samo da smo bili poslovni partneri, nego smo bili baš drugari. A šta to znači? Kako može? Zar ne kažu... Recimo, snimamo modni spot, evo Đola neka kaže, snimamo modni spot ceo dan i onda idemo negde na klopu, na piće, pa se družimo, pa se... Mi smo se baš družili. Ali dobro, to nosi se sa ovom još nešto. U moje vreme bilo je para, jel? Jel sad nije da bi bilo ne... para. A ja nije. Ću sad da citiram momu Kapora pokojnog koga sam ja mnogo volela i sa kojim sam počela da radim kada je osnovan Bazar. I on je tada pisao dnevnik jedne Ane i po njemu se i moja čerka zove Ana. Kaže, u kom god sam vremenu živeo, nikada nisam bio zadovoljan tim vremenom. Ne govorim o novcu, govorim o emocijama, govorimo o drugarstvu, imali smo možda manje para, sigurno smo imali manje para, ali je ovo vreme koje u kome sada živimo donelo nešto, izbrisalo je neke emocije. Postali smo ravnodušni jedni prema drugima, ponašajmo se jednim prema drugima kao poslovni partner, kao dobar dan, kako si. Pa ima pravila, pa se to zove dress code, pa ovaj kod, pa onaj kod. Ali to neko vreme, prvo to vreme bih nazvala po Čobiju, pokojnom Čobiju koji je baš u mojoj emisiji komponovao pesmu koja se zove Bilo neko vreme pošteno. I to je njegova ta božanstvena pesma i stvarno je bilo neko vreme pošteno. Nekako je bilo više emocija, bilo je više ljubavi, bilo je više nežnosti, bilo je više druženja. Ono što je sad potpuno, kažem, postali smo ravnodušni, ja sam se toliko obradovala. Kad sam videla Sandra, moram da ispričam jednu slatku priču. Molim vas, Ruška, ne volim sebe što moram vas prekinem, ali doći će neko da vam popravi bubicu, ne čuju vas baš najbolje, a do tada ako mogu da uključim jednu od gledateljku da ne čeka dug. Hvala vam. Dobar dan, izvolite. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Znate šta, ja se zovem iz Gurnjeg Tavankuta ko Subotice. Jao, divno, ja sam tamo bila, iz lepog mesta zovete. Imam 76 godina. Svaka čast. Imam troje unučadi od 30 godina i imam praunuče. Dvoje praunuče. Bravo, bravo, čestitam. I htela sam da kažem za nekad i sad. Da? Nekad je bilo puno bolje, drugačije, nešto smo bili mladi. Nego? Nego su bili igranke da se skupilo sve društvo. Jasno. I to se igralo i pevalo i zajedno su komunicirali. A sad su kafići, tabloidi i šta je znam, sva tehnika je uključena i mladi ne komuniciraju dovoljno jedno s drugim. A recite mi, da li ste vi išli na igranke? Jesam, išla sam. Ja sam imala ćerku 60. godište. I ona je još išla na te sastane, to su bili velike,
velike igranke, velike sastanke. A gde su bile? Gde su bile te igranke? Gde se to održavalo? To su bili zadružni domovi. Pa se to nešto ukrasi ili kako se to organizuje? Pa to je bilo svake subote, svake nedelje. To se znalo da je organizovano. Moram da vas pitam još nešto. Da li vam je trebao novac da se pojavite na toj igranki? I da li, u smislu da se obučete, i da li su svi bili u obavezi da znaju da plešu? Nisu bili svi u obavezi da plešu. Platila se ulaznica nešto minimalno. Aha. Ali je to bilo, to se je igralo kolo, to je... Dobro, ja pričam, ja 76 godina imam. A zato vas i pitam. Znate šta je? I bilo je obuče ko šta ima. Nije to bilo da je tradicionalna nošnja. Bravo, bravo. To se oblačilo šta hoće. A ja sad vidim, moja praunuka. Da? Juče je bila na ručku, sela je za ručak i stavila je pametni telefon pri sebe i kako ruča, tako gleda i crtani priko telefona. Mogu ja da vam kažem, vi ste mnogo pametniji od tog telefona i bolje da uči od vas nego od tog crtanog filma sa tog telefona. Hvala vam puno što ste se javili. Prekinula si me, Jovana, jes. Hoću da kažem koliko je to bilo divno vreme, pošto se u to vreme... Ja sam odrastala u jednoj zemlji koja više nema i koja se zove Jugoslavija. I koja, kad se Jugoslavija raspala, nekako su se raspale i te emocije. I pošto je Sandro i njegov brat su živeli u Splitu, ja sam obožavala Split i volala sam da jedem pašticadu. I onda sam išla na ručak kod Sandrove mame, koja mi je pravila pašticadu i nikada neću da zaboravim tu lepotu. Čak imam zapisani recept kako se to pravi. Hoću da ti kažem da... Oni su mi bili gosti u emisiji, ja sam išla kod njih kući na ručak. E, to je bilo to vreme neke nežnosti, nekog dobrog drugarstva. Dobar dan, kako ste? Ruška se pozdravila, došla nam je Bule Gonzić. Molim je da režije ovaj kadar. Je li vama lepo? Dobar dan. Fantastično, mi smo u stvari... Međutim, ja sad pričam o nekom vremenu prošlom, mada je moj životni moto da moje vreme tek dolazi. Bravo. Ja nisam teo da prekidam samo. I moj. Naše vreme tek dolazi, ali ja kažem da će ovaj talas vremena koje je izgubilo tu nežnost, taj nežni dodir tog drugarstva i prijateljstva da prođe i da će ponovo da se vrati to vreme za kojem ja vapijem, vreme kada smo pisali ljubavne pisma, kada smo šaputali na jastuku, kada smo jedva čekali da se vidimo, je li tako? Tako je, nema šta da se tu doda, oduzme ili se kaže nešto drugo, to je to. Ule, ste pisali ljubavno pismo. Mi smo iz tog vremena i mi smo se stvarno, jedno vreme sam ja moju emisiju Ljubav i moda, koja traje već 21 godinu, nazvala Nekad smo se voleli. I pozivala tako ljude iz tih filmova. Evo, Đole je bio moj čuveni maneken, je li tako, Đole? Sa Sandrom i sa njegovim bratom sam se družila, a kako sam promenila naziv, odem ja na pijacu, kad moji prijatelji, ovi Romi, meni kažu, gde si bre ljubavna modo, nemate nešto više na televizor. I onda sam vratila, a ja u stvari sam iz vremena ljubavi i mode. Jasno. Jer ljubav je uvek u modi, za mene je ljubav uvek u modi. Jedan lep pogled, dodir, jedna nežnost. I mnogo mi je drago što sam u vašem društvu. Takođe, naravno. Meni je privilegija da se nađem u ovom društvu, ali ajde, sad ako krenem, ne znam ko će mi sve poverovati kako se ja dobro osjećam sad sa vama. Hoću da čujem anegdotu vezanu za ljubavna pisma. To ne može da ide tek tako. Ljubavna pisma su meni ostavljali, znaš gde? Gde? Gde žena prvo kad otvori tašnu, šta otvori? Torbicu za šminku. Jeste. I u torbici za šminku sam dobijala od ljudi sa kojima sam se nekad volela, a oni su i dalje ostali u mom srcu, ali sve ljude koje sam nekad volela, volim ih i sad, jer su oni deo mog života. One slatke ceduljice, kad otvorim torbicu za šminku, da piše mislim na tebe. Đole, od koga si ti dobio ljubavno pismo?
Ne, ja sam slao ljubavna pisma. Uglavnom, nekad bi ja dobio neko ljubavno pismo, ali ja sam i slao. A kako si to šalje? Jel to je išlo s markicom na adresu? Ne mogu da se setim, ali to sam ne. I to, i s markicom na adresu, ako je negde van Beograda ta neka meni interesantna osoba. Ali uglavnom su to tu bilo po razredu, po školi, pa odnesem najbolji drug, najbolja drugarica i tako. Neki dan mi je bilo neko društvo moje iz gimnazije i bila jedna žena i ona kaže ko je šta, ja kažem, ne mogu da te prepozna. Ona meni kaže, jesi, a kad si mi kaže slao ljubavna pisma, rekao, ja znam tebe po imenu i prezimenu i znam da sam ti slao ljubavna pisma. Ali ne mogu da te se setim. Nažalost, ostalo je samo na ljubavnim pismima, ali ne mogu tebe da se setim. Recimo, moja prva ljubav... Moramo da pustimo i Buleta, on je prvi rekao, klimo glavom za ljubavna pisma. Moram da čujem od onih koji su ih i pisali. Pa ne, evo, Đole je kao moj neki malo stariji brat. I ja sam svašto od njega naučio... Uključujući da vozite motor, ja? Tako je, družeći se s njim stalno. Ja sam, kad sam napisao, sećam se neka ljubavna pisma, onda sam, ja sam predavao lično. O, hrabro, hrabro. Ja predam lično, ali kad predam, pobignem glavom bez obzira. Sa lica mesta. Ljubavna pisma... Svaki dan sam ih pisao. E sad, svaki dan potečitava. Da, bukvalno, kad sam se preselio iz Splita, ostavio sam jednu veliku ljubav u Splitu, Mirela se zvala. To sam pričao baš kod Duške Jakić u emisiji. I svaki dan sam dobio pismo na studentski dom u Nišu i svaki dan sam slao pismo Mireli. I to je trajalo ono dok je trajalo i nismo uspeli da sačuvamo ljubav, zato je moj brat doveo Splićanku u Niš. Dobro, neko je uspeo. Neko je uspeo. Razmena je završena sad. Razmena je završena i... Manje, više. Htela bi, bavit ćemo se celom Srbijom iz tog našeg vremena i još jedno hvala gospođi iz Tavankuta koja se javila. Trebaju nam te igranke i te priče. Ali ima osoba koje više nisu sa nama, koje su ostavile taj trag koji želimo svi zajedno da vratimo. Taj Beograd koga više nema. Taj miris tog vremena, nekad smo se voleli... Nažalost, moram da kažem da u poslednje vreme mnogi ljudi iz glumačkog i iz tog našeg sveta su otišli. I znaš šta se onda dogodi? Kad god tako neko ode, onda se uvek setimo da smo možda zaboravili nešto lepo da mu kažemo. Zato je moja poruka, vratite se tom vremenu lepote. Jer obično kad sahranjujemo neko kaže, evo, mogao sam kada ga pozovem telefonom, što rekao Duško Radović, ima jednu božanstvenu izreku, kaže, recite nekom da ste ga sanjali i ako niste. Recite mu da ste baš tog trenutka mislili na njega i ako niste. Recite mu to sve, lažite, kaže, one koji volite, jer oni to najviše vole. Ali to, kažem, treba ponekad reći. Bilo je paprino teško da se izabere... koga ćemo da uključimo ovu priču da više sećamo? Pa dobro, to su mnogo sudbina ima koje smo mi ispratili. Ja mogu da pomenem i neku stariju generaciju i od naše generacije. Da, i od Sonje. Starija generacija nekih ljudi od kojih smo mi učili šta je to igra, šta je lepo igrati se, šta je pozorište. Ta velika deca koja su tada bila sa nama i s kojima smo se mi lepo igrali, su otišla i nekako na jedan vrlo ljubavni način nam ostavila jedan prostor i rekli nastavite da se igrate, doći će neka druga, neka vaša deca da se tu igraju. To su stari, ja sam radio, imao sam prilike, naravno i moje kolege, da radim i sa svojim Jovanovićem, Jovanović i sa mnogim, kao rediteljkom, i sa mnogim starijim kolegama, glumcima, celom tom ateljevom 212 koji u stvari... su nam bili kao otac i majka, drugi, sve te starije naše kolege. E sad kad smo kod oca i majke, jeste svi imali jednake šanse da dođete do ovoga gde ste danas ili ste ipak morali da budete nečije dete ili da poznajete nekoga da bi uopšte ušli u određen krug? Ja sam uvek bila sama i kažem, uspela sam da izgradim sebi kao ličnost, da budem dobra majka i moj najveći uspeh u životu je moje dete. I onaj, sad stalno čuješ od ljudi kao nemam vremena, kao nemam vremena. Ja nisam iz filma Desanke Maksimović, nemam više vremena. Ja sam se zaposlila u politici kad sam imala 17 godina. Kako? I odrasla u Bermudskom trouglu, čuvenoj Šumatovac, Grmeči. Ali Ruška, kako ste se zaposlili? Nije mogao svako da se zaposli u politici?
Slučajno sam se zaposlila u politici, pošto sam ja uvek otvarala vrata i danas je to poruka mladima i svima onima koji žele da uspeju, a da im neki političar ili neki uspešni biznismen duva vetar u leđa. Moja teorija u životu, šta može da ti se desi ako otvoriš vrata? Može neko da te prihvati ili da te odbije? Kada sam završila maturu i upisala fakultet, otvorila sam vrata politike i pitala, ja bih htela da se zaposlim, jer u to vreme su mi moji roditelji bili siromašni, otac koji je bio predratni diplomata, bio je u zatvoru i da ne pričam celu tu priču. I onda je meni direktor rekao, pa ajde devojko da te uzmemo na probni rad. Ja sam učila prvo, u to vreme sam imala 5 telefona, 5 direktora, učila sam sve telefone na pamet, trudila sam se i to je bilo vreme kada je politika bila zaista prava kuća i ja sam ponosna da kažem da sam u Bermudskom trouglu i u politici završila 3 fakulteta. Učila od Miroslava Radojčića, Leona Davića, tih čuvenih imena novinarskih kojih nažalost danas više nema. Učila da budem profesionalac, da budem tačna, precizna i tako sam ostala i danas. I mi smo se tada i u politici družili. Ja se sećam dok sam vodila izbor za Mis Jugoslavije. Išli smo kod Mire Radičića koji je bio dopisnik iz Londona. Mi smo pravili Jugoslav party. Nosili smo odavde, glavna urednica je nosila kore za pitu, Belmondo, čuveni fotograf je nosio jaja, ja sam bila zadužena da pravim gibanicu i onda smo kod Miroslava Radojčića pravili Jugoslav party za sve one koji su bili u Londonu. Pa da, i onda su najbogatiji ljudi koji su uspeli u Londonu plakali za našim pasuljem, gibanicom. To je to vreme. A vi, Bule, kako se vama to desilo? Ste vi isto morali da budete nečiji drug, dete, komšija? Pa dobro, to se uvek pominje u nekom smislu da neko iskoristi priliku koja mu možda i nije namenjena ili nije naklonjena. Otvori vrata, nikad ti se ne. Mislim da je glupo biti deo nečijeg života i koristiti nešto što ti nisi po prirodi. Mislim da je lepo kad čovek ostvari svoj prostor, pa onda stvara neke nove okolnosti koje niko, ako me razumete, ne može da mu da uzme. Soni Savić, niko nije mogao da uzme svoj prostor koji je ona napravila. Naravno. Ali znaš da ste imali iste šanse bez obzira na okruženje i poreklo? Pa imali smo, ja da vam kažem, moji su živjeli vrlo skromno u Kerceg Stepana i posle Drugog svjetskog rata i nisu mogli da se zaposle i tako, mislim, gomila problema. To je jedno okruženje koje u socijalnom smislu uopšte nije bilo povoljno. Pa kako da iznedri zvezdu? Pa ne, ali ja nemam svest o tome na taj način. Mislim, mi treba da radimo ono što radimo i da budemo to što jesmo. I da volimo ono što radimo. Neka neko drugi se bavi time. A šta je bio vaš prvi posao? Pa ja sam sa 6, 7, 8 godina snimao neke radio drame, već sam bio u toj priči. Moj otac je bio između ostalog, pošto su jako skromno živjeli. Ja ne znam, sad sećaju se sigurno Ćole. Bio je neki dom kulture u Skenderbegovoj, bioskop. Ja se to ne sećam. E, u tom bioskopu moj čale bio 63. kinooperator. Jao, da, fantastičan dom kulture. Ja sam tu gledao neke kao bojce po ne znam koliko stotina puta sam gledao. Ali već prilično rano sam počeo da radim. Igrom slučaja. Tako da, ljudi koje smo mi ostavili, ja sam pomenuo stariju generaciju, ali i ova mlađa generacija, 80-ih, koju smo sad gledali na ekranu i kroz muziku, dakle i kroz zvuk i kroz sliku, nisu oni otišli tek tako. Imali su neku svoju težinu u životu koja ih je prerano odvukla u neko bolje svetlo, da tako kažem, ali bremenite su to bile sudbine. Sandra, vi, otkud vi u okruženju i kako je bilo ući u to društvo? Nemojte pogrešno da me shvatite, ali ja moram približim gledalacima, vi ste ipak neka vrsta elite i nije bio svako dobrodošao u taj krug ljudi. Danas se pojavlja ista stvar, ali nekako se ljudi se organizuju u neke besmislene krugove ljudi. Danas elita ne postoji. Meni je bilo najvažnije, znalo se gde, ko, kad ide. Da smo išli u Narodno pozorište, da smo išli u Apelje 212, da smo išli u Srpsku kafanu. Kafana je bila deo isto našeg života gde smo se mi družili. Danas elita ne postoji. A dakle je iz Niša u tom Bermudskom trouglu, pa koji se širi na pozorište? Pa eto, brat i ja smo studirali
bili u studentskom domu, ne u Beogradu, u Nišu, u studentskom domu, ali smo vapili za muzikom i Ruška Jakić je bila jedna od prvih koja nam je pružila ruku i pokojni Minimax. Jo, sećam se kad ste sedeli tamo i niko, nudili ste svoj pjesmu. Nudili smo svoj CD, isto tako se vodim tom činjenicom, treba otvoriti vrata, probati i jednostavno uspeli smo. Jedna interesantna priča je da sam ja prvi put kad sam došao u Beograd poslom, izašao ispred kuće PGP RTS, autobus je stao baš tu, ne znam kako je se to dogodilo, ali rekao sam tu da li ću ja ikad izdati za PGP RTS, posle je to bio City Records i posle se sve zna, 90. godina smo stvarno. Ja sam prolazila, tad je moja emisija bila, tad je krenulo oko 94. kad sam pomerila uopšte to televizijsko tržište, kako bi se reklo, i vidim 20 godina momka koja sede tu i prilazi mi Sandru i kaže: jel biste bili ljubazni da oslušate ovo što smo mi napravili, se sećate? Da, samo da preslušate. Da, samo da preslušate bez ikakve obaveze. E, to je ono što kažem kako se... Idite od vrata do vrata. Đorđe, vi ste nekako, ostavljate utisak Bogom dani da budete gradska faca. I onda nekako zamišlja, pa to je on sigurno bio najlepši u osnovnoj, pa je onda imao neki džemper ili cipele ili farmerke koje drugi nisu imali i to se tako zide, zide, zide i ulazi u gradsku facu, iz gradske face u urbanu legendu i tako je nastao Đoka Kurtina, jel? Pa jeste, ja ne mislim da sam bio najlepši u osnovnoj, daleko od toga. Jesu drugi mislili da ste bili? Ali si bio najlepši kad si završio osnovnoj. Da, ne, mislim... Lepo ste rekli, to su urbane legende. Mnoge ti priča koje se bar o meni pričaju nisu istinite. Ali ljudi to valjda vole, pa kažu on je uradio to i to. Mislim, kao, kažem, ja se nekad osjećam kao Marko Kraljević koji je, ne znam, radio ovo i ona, u stvari on možda nešto jednu stvar uradio i tu smo završili. Tako i ja. I ja sebe, kažem, doživljavam kao... kao nekakvu urbanu legendu, ali tu ima tu mnogo priča, ima neke istine, ali tu ajde pola pola negura. A iz kakve sredine ste imali, da li su momci oko vas imali iste šanse kao vi? Pa, imali su naravno iste šanse, ja sam slučajno postao maneken. Kako, iz koje sredine ste vi upali u to, jao vidi ga kakav je? Kod Ace Joksimovića, moj background je službenički i otac i majka su službenici, znači ništa je to posebno. I ja sam se tako motao kod tih modnih revija i Maji Štajnjer, našoj divnoj pokojnoj također manekenki, sam sve učinio kao neko ko bi mogao da bude dobar u tom poslu. Ona me odvela kod Dasi Joksimovića i tako je krenula, da kažem, moja manekenska karijera. Ono sve ostalo što to sam ja, eto, nadograđivo učio. I dan danas učim, spreman sam i uvek sam otvoren za nove stvari. Čak i ako u trenutku pomislim to bez veze, aj čekaj malo da razmislim, pa onda sutra ponovo o tome razmislim, pa ako je to dobro, ja onda to prihvatim. Ja inače ne volim da pričam o prošlosti, a posebno ne volim da pričam o prošlosti, ne, sa mojim prijateljima, koji imaju jednu temu jedinu, a to je kako su bili onda i šta smo radili onda. Ja takve razgovore prekidam odmah. Kažem, vidi, ne zanima me šta smo bili onda, mene zanima sadašnjost, a posebno me zanima budućnost, što ekološka i ja. Naše vreme tek dolazi. Znači, i kad krenu mi pričaju prijatelji kako smo nekad ovo, nekad čekaj bre, to mene zanima. Ja znam što je bilo nekad. Tema emisije je... Ne govorim o emisiji, govorim o... Ruška, recite lično. Da, o meni lično i mojim... Bule, molim vas, znači mi treba da naučimo iz toga. Zašto, Đorđe, odbijaš da se sećaš? Bule, inače, naravno, kao i Sandro. Da, i Sandro i Bule, i Ruška, i ne znam, možda i ja. Smo dokaz da kvalitet uvek pobeđuje, pre ili kasnije. Znači, ljudi su nudili taj CD neko vreme dok neko nije čuo, aha, ovo je dobro. Bule je rođeni glumac i talentovan za mnoge stvari, između ostalog, ume da rasklopi svoj Suzuki Intruder i da ga sklopi. Motor, opet motor. Kad bi čovjek sabrao kacigi ovde, kad vi gostujete, pomislio bi da je skup bajkirane. Jasno. Znači, to je to. Znači, taj kvalitet i naravno želja i volja pobeđuje. Gledajte šta se desilo. Taj kvalitet, a sada ćemo pogledati jedan kratak pregled svega što je u to vreme bilo kvalitetno, je u jednom momentu se izgubio. Da se podsjetimo šta je sve bilo kvalitetno i da vidimo koji je to šarm na koji su nas nekad lovili i one za koje smo tada mislili da su mami pare i prevaranti. Da pogledamo prilog. Zdužu
je i nas vezuje. Radenska nas spaja. Aj, hrijeti dušu. Furtom osvežava. Bre, ovoda Radenska sve nas redom spaja. Evet mja črna peskon. Radenska črna baškon. Krijepi dušu osvježava, Radenska spojuva. Radenska na vseh koncih Jugoslavije. Troši često i slano i slatko, a zovem se kratko Iglo PKB. Iglo. Šta je to, šta je to? Opa, to je bio pro, neko brašno soje. Umereno, tostovano, za pesiva poslastice, za kuvano, pohovan, za mene, za tebe, uljarice PKB. To je to, bio pro! U je plavo. Blue je okruglo, blue je svježe, blue je ime, vodu plavo oboji, školjku dezinficira i očisti, vaš plavi prijatelj blue. To je svjež miris koji traje i traje. Zašto Kinder Lada? Više mleka. Više lešnika. Više ukusa. Više za vašu decu. Kinder Lada. Ujutro za dobar dan. Pa uvečer za dobar dan. Pa ujutro za dobar dan. Čuvati tajnu kao zjenicu oka. A naša najveća tajna je slatka tajna. Što? Ja obožavam, ovo je fenomena, jo, Kinder Lada. Kako Ruška fenomenalno, niko nije go, nema agresije, nema efekata, niko nije go. Ne viče na nas, niko... Zato što je, eto, vidiš, koliko sam ja zastarela. Danas je došlo vreme da imaš višak silikona, manjak pameti i talenta i onda si fantastičan. A zašto ovako sporo? Zašto nam reklama ovde traju čitavih 30-50 sekundi? Pa nam lagano, pa pevaju, pa plešu, pa gražu plešu. Tako vreme je bilo opušteno, sporije. Bilo je vreme zaista kada nismo toliko, ja ne znam za čim sad jurimo. Ja stvarno kažem da smo bili siromašniji. Ja se sećam da sam išla na igranke, da sam imala jedan džemper koji sam jedne nedelje prevrtala na jednu stranu, drugi na drugu, u Lolu i na Crvenu zvezdu. I da sam jedva čekala, bila sam zaljubljena u jednog čuvenog košarkaša, da mi priđe kad da igramo tango. E sad ja pitam neke mlade klince, to sam ih i pitala kad sam bila DJ u jednom klubu i onda sam se oduševila, puštala sam muziku, to ću da kažem, smo slušali i doveo muziku, pitala sam te klince da li znate da igrate tango. Onda sam se setila čuvenog filma Mirisa žene i Al Pacina kad igra onaj čuveni tango. Da. Ili Profumo di Donna u originalu, italijanska verzija. Fenomenalno. I recimo Mostovi okruga, Madison, pa onda ova ljubav u doba kolere, kada ona njega pita dok le ćemo ploviti ovim brodom, on kaže za uvek. Ili Margaret Diras, ljubav liži. Ništa više nije za uvek. Zašto si tako ravnodušna? Kako nije za uvek? Pa evo vidite i sami, sve se nekako ubrzalo, sve je instant. Ali meni je i dalje lepo zato što ja znam da moje vreme tek dolazi, da će ovo da prođe. Hoće li prođe? I zato sam ja tako happy. Evo Sandro kaže hoće prođe. Mora, pa mora da prođe. I šta će da bude? Sigurno, Sandro. Kvalitet mora da ispliva na površinu kad tad. To je dokaz i treba se uživati u svakom trenutku. Ja sam pobornik toga
da sad uvek nešto pričamo o prošlosti ili o budućnosti, a propuštamo sadašnjost. Ja hoću sad da uživam. Pa danas se uživamo, danas je dan, tako je, niko dan nema takvio da će sutra da osmane. Evo ovako, prošlost je udobna, sadašnjost je teška, budućnost je neizvesna. Šta, ko nema prošlost i ko prezire tu prošlost, on kao da nije živeo, ja ne mogu da pljujem sad. Ali udobna, Ruška lepa je, bar jedan segment bilo čije prošlosti. Kažem, prvo zemlja koje više nema, koju sam mnogo volela, Jugoslaviju. Ja je volim i danas i priznajem da sam jugonostalgičar. Sve ljude koje sam volela, tri put sam srećno razvedena, sve svoje muževe, sve ljude koje sam volela, ja i dan danas volim, što bih rekla, i rado ih se sećam. Da se vole oni međusobno, to vas nikad niko nije pitao. Ne. Njih trojica. I rado ih se sećam. Kaže, volim seks i rado ga se sećam. Tu smo da se sećamo. Nego su oni, vi to tako sa njima, vaš život ste podijelili sa njima, ali oni su delili vas, to je malo nezgodno, vi ste jedna. Jesu se oni slagali ili je to kao i danas? Ja sam se trudila da uspostavim ravnotežu i zato ne samo da sam ja njih volela, nego oni dan danas vole mene. Pa su se sreli oni, pustite to što je tako pojedinačno, to nije komplikovano. Pa, hvala Bogu. Jer zašto to, oni su bili deo mog života i zamisli kad bi ja se počela da pljujem po ljudima koje sam volela. Bo šta čovi, to nikada. Imamo nekoga na vezi, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Ja vas pozdravljam iz Slatkog grada. Odakle, iz? Slatki grad. Koji je to grad? Pa u Ravnoj Vojvodini. Kako se zove? Ima puno jafe u njemu. Ako volite slatko. Volim kako, pa vidi se da volim. A vas da nema, trebalo bi vas izmisliti, verujte mi. Jo, hvala vam. Ja od srca iskreno sat vremena okrećem, ali ne odustajem. I baš, i prošli put kad sam se uključila, bila je Ruška Jakić. Pa imate sreće, onda imate sreće. Pa valjda neku sreću ima. Ma sećanja da vam ne pričam kakva su kako bila da nekada, ne kakva su danas. Pa mi baš o tome pričamo. Šta bi to volili da vratite? Šta, pa sve. Šta je to sve? Vaspitanje, hrana? Pa, vaspitanje naše kakvo je bilo. Sada je nula kakvo je. Bilo nekada. Nula, nula, draga moja. A recite mi, a hrana? Pa i hrana isto tako. I sve, sad samo ajde na brzaka, idemo da okrenemo pljeskavicu ili nešto kupimo. Nema bez kašike ništa, verujte mi. A koje je jelo koje se u vašem slatkom gradu najduže spremalo? Ja sam došla 95. Tamo gde sam ja bila, što Ruška Jakić kaže, nekadašnja naša lepa juga. Odakle ste došli? To je okolice Knina. A šta se tamo spremalo onako najduže? Kod mene je počinjala nedelja sa tim što se razloče kore za rezanci. Dok dođeš do supe... Nije bilo zimnice tako. Za rezanci. Ne bi je takvo, tamo nema zimnice. Hoću da kažem, nije se kuo paradajz i ostalo. Jasno. I kuvao se paradajz da bi u čemu imala da se skuvaju te punjene paprike. Tako se nekada to... Lepo se početi, što vi kažete, spava se do 10. Ne, ucanemo ujutro u 6, idemo puštati ovce, janjce i... Da mi kao deca... I idemo da u ogredu gonimo ovce, pa janjce, sve. A kad se ovce namire, a vi treba da se doterate, predudaju, šta je onda bilo? Pa to se znalo šta treba, ne? Pa šta treba? Kad je vreme toga, moraš da se spremiš. A odakle vam to što ste se spremale? Žene su šile, izmišljale od zavesa, to su i zavese bile pamučne. Tako su tamo ti krajevi bili sve, tako da... A vi dajte nam... A ovde u Ravnoj Vojvodini sasvim je drugačije. Kako? Ali navikavamo se na sve. Na sve moramo biti spremni i gazimo kroz crnje, kako sam vam prošli put rekla, idemo ka cilju i ne odustajemo od ničega, verujte. Znači i vaše vreme tek dolazi? Sa puno optimizma. Opasna ste vi generacija, može čovek od vas svašta da nauči. Ali sad kad si rekla o hrani, recimo, ja fantastično kuvam i moj zet koji je Italijan i moj unuk Luka jedva čekaju da dođu kod mene da jedu prebranac punjene paprike, pitu sa sirom i razne tako đakonije.
fantastično kuvam to. Kuvanje se vraća u modu, to moram da vam kažem i to je jedan deo. Danas se jede iz kutice, više se ne jede ni u pekari, nego nosite kuticu, plastičnu viljušku da može posle da se baci i onda ono što ste skuvali pre posla, onda se to klopa onako za stolom u kancelariji, mahom okrenutim leđima jer je nepristojno i zbog kolega i zbog svih drugih. Đorđe, u kom momentu, koji segment kuhinje i mirisa vama nedostaje da ga stvarno nema više u Beogradu? Pa kod njega u kafani možda jedeš. A nemaš nenokli, pa nećemo. Ja, samo moment, ja se ishranim isključivo u restoranu mom koji zove Zlatni bokal u Skadarju. I božanstvena je klopka. Tamo... Pa svi idemo tamo, šta? Da, i tamo... Ima štenokli. Ima štenokle? Mislim da sam prvi počeo prodajem štenokle javno, da ih sam iznosio iz kuće. Kuvala je moja gospođa, ja sam u dve neke posude nosio u neki kafić koje sam tada držao i tamo smo mešali belo i žuto i ja sam prodavao štenokle. Ja i danas prodajem štenokle i pravim ih. I tako da što se toga tiče, kad budete došli, naravno čekat će vas jedna... ili dve dobre porcije štenokle. Dobre porcije štenokle. Pa vidite da sam žena za dve porcije, nemojte, se šalite više sam. Ja inače, kažem, volim, ne jedem mnogo, ali volim meso, volim miris mesa, volim to da kažem, meso pravo, bez ikakvih nekih, ne znam, preliva ovamo namo. Znači, kad prođe moj konobar sa ćevapčićima, to miriše kao, ne znam, Diorov parfem i tako za mene. Tako to je. Dobro, i ja volim meso i poštujemo biljke. Naravno. Poštojemo sve. Recite mi, kada ste poslednji put jeli knedla sa šljivama? Relativno skoro. Eto sad. A deca kada, evo, ja sam ih pitala, oni kažu... Trudim se da ne izgubimo od svake godine, da ne propustimo jednu sezonu kada ima šljiva, da bar jednom ne probamo knedla sa šljivama. Odakle vam šljive? Pa imamo mi tamo, mi imamo blizu Despotca u jednom malom mestu, mi Livi imamo kuću. Supruga moje, tako i tako. A voće, jel ima? Pa ima voće, ima svuda tamo voća, normalno, to je potpuno normalno. I odatle i šljive. Sandro, evo smeška se čovjek, šta je vamo, šta sam propustila, šnenokle? Pa šticada isto treba suve šljive, ja sam zapamtila recept. Kako ste to najljepše jelo koje sam jela? Teletina se toča u vinu. Skupa teletina, skupo vin. Ali to se u soncu celu noć. Celu noć se u vinu. Onda se stave šljive u topa. Suve šljive? Da. Suve šljive? Suve šljive. I? I onda se prave one ili knedle ili nešto. Ja znam kako se jede, a kako se pravi, iskreno da vam kažem, ne znam, znam da mama to pravi 3 dana, da se prvu noć toča u belom luku i vinu, da se drugi dan taj izbuši meso pa se ubace suve šljive. I onda se prave njoke, sad ne znam da li znate šta su njoke. Njoke od barenog krompira, pa jedno jaje, pa to onda dođe isto testo kao za knjedu. A riflajš, kad mi je spomenula ove supu sa rezancima, nedeljni ručak, a sada je postala moda svuda u svetu, ono što smo mi bili siromašni. I moja majka je uvek kupovala kosti za supu. Da, šuplju kost, naravno. Šećernu kost. E, sada meni, moja čerka iz Italije javlja, jao, kaže, fantastično, sad se prodaju te koste, kaže, jel unutra, kad... Srž? Ta srž, kaže, ona je fenomenalna za organizam. Pa rekao, pogledaj tvoju majku kako izgleda, jel nismo bili siromašni, više sam te koske jela nego što sam jela meso. A sad je to, pa to što ti kaže, sad je to tamo postalo... I još jedna stvar da vam kažem, ti isti Italijani ili još dalje stranci sada kupuju tu našu zemlju i kupuju bogat vazduh, bogatu zemlju sa sela i žive gospodski kako žive u Engleskoj, ljudi koji imaju novca, a mi to prodajemo za cenu, kako je rekla juče Ana Sofrenović, i jednog prosečnog engleskog kupatila da bi otišli i disali njihov smog i bili pod njihovim stresom. Pa dobro, ne rade to svi. Ne svi. Pa ne rade, pa da. Vi ne. I ja ne bi volala. Dobar dan, izvolite. Dobroveče. Uključite se u ovaj razgovor. Dobroveče i vama. Uključite se u ovaj razgovor sa nama ste. Ovdje Kruševac. Halo? Čujem vas, izvolite. Nešto mi vi slabo, ja smanjila moj telizračno skoro smanjenje. Ovako priča o ranije što je bilo tako. Da, da. Pa bilo je... Odakle zovete vi? Sad ću ja vama da pomognem. Kruševac. A recite mi, da li ste ceo život u Kruševcu ili ste tu od udaje? Od 55. Od 50 i neke. A gde ste se rodili? Ne neke, 55. 55. A gde ste se rodili?
u selo Viču gde je Milan Toplica kisela voda. To je Pogača, to je lepota. To je Čepulja, tu je še bilo lepota. A sada šta je sa tim selom? Pa se brade, nego nem Čepulju, nem Saču. Jasno. Jasno. A šta ste poneli iz tog sela što se tiče vaspitanja, sećanja, hrane, mirisa, druženja? Da vam nedostaje? I da. Mislite, od hrana, od čega mislite? Od vaspitanja, lepih sećanja. A, od majke, normalno, od oca, vaspitanje i za spremanje i jela i svašta i obuke i izlaske i izlazci? Vaspitanati i tako. A gde se izlazilo i kad? Kako ste stojili? Jeste sami izlazili? To je bilo, meni uvijek treba bilo noću da idem, ali sa sestrom, stricom idemo. Čele kaže, gde ćete sad, pa muzika, gde se pobegla devojka, udala se. Idemo na muziku. I? Onda bežanja. A kad se vraćalo kući, to po mraku, kad vas je strah? A ja za sunce sam kući bila. Mada sestra pa je nekako. A ja za sunce moram kući, to je sabor i tako. To je 3 kilometra, to je ipak još gore da ideš sam, 3 kilometra bez ikoga, još gore možda ti, baš sećam kad smo bili vašare i tako to, pa će mama da me poljubi, sad mi žao što me nije poljubio, verite. A sad, aha, znači sada bi mladim devojkama rekli nemoj da se štediš, jel? Dobro da se poljube i sve to, ali nemoj da ljube jedno pa drugo pa treće. Joj, ne. Hvala vam što ste se javili. Sad ćemo da pogledamo jedan prilog. Došli smo do toga, do hrane, do kako je izgledalo odnos prema selu cele Srbije, cele Jugoslavije, odnos prema selu i odakle je nama stigla sva ta divna klopa, i meso, i njoke, sve. Da pogledamo prilog. To ti je selo moje lepše od Pariza. Pa zaista, selo moje lepše od Pariza. Bula, odnos prema ljudima koji su došli iz unutrašnjosti je u Beograd, a Beograd je porastao tada skoro pa 100%, je uvek bio blago degradirajući. Ja, u nekom momentu izviri, ova mi je došla. Je li sad drugačije? Ma, gde je drugačije? Nije drugačije. Je li tada bilo bar više poštovanja prema ljudima koji su došli iz ovakvog bogatstva? Pa ne znam, to ja mislim da je naše najveće bogatstvo koje imamo i učiniti da ono što je sada skoro džabe, a najvrednije što imamo, a to recimo mleko koje sada u selu košta nezamislivo malo i tako dalje, ponovo dobije na značaju i na značenju i važnosti koju je imalo kao naša žitnica, kao naša kuhinja o kojoj govorimo, o kojoj na kraju krajeva i mi u gradu možemo da živimo. Trošili smo te resurse, trošili smo ih poprilično i sada su skoro najbolje stvari koje imamo. Nisu naše više. Najjeftinije. Mislim, naravno ima stvari koje su džabe ili jednostavno ne mogu da se kupe. Toliko su skupe. Ne možeš da kupiš miris tog voća ili jabuke ili proleće u selu, ne možeš da kupiš. Pčele koje oprašuju cvet jabuke ili nekog voća ili nešto, ne može da se kupi prosto. To je nešto zaista najlepše što mi imamo. I to treba ceniti i održavati. Ne znam zašto bi iko imao degradirajući ili uopšte takav odnos prema onome najlepšem što mi imamo. To je recimo mladost. Mi ne znamo u Loli, na primjer, sada u domu za studente,
koliko Nikola Tesla studira trenutno elektrotehniku, a došli su iz nekog manjeg mesta u Srbiji. To su prava elita koja je bezimena i koja tek treba da preuzme ovu zemlju. Ali to smo svi vi krivi sa ove ili one strane ekrana i novine. Baš dobro što si spomenuo koliko Nikola Tesla i koliko tih mladih talentovanih ljudi koji su došli iz ovih divnih, ja kažem, selo moje lepše od Pariza, zaista ovaj prilog to i pokazuje. Mi se odnosimo, mi smo potpuno ravnodušni, postali prema tome i ja zbog toga mnogo patim, jer prvo volim ovu moju zemlju Srbiju, ona mi lepo miriše. Ne bi nikada mogla da živim nigde na drugom mestu osim u ovoj lepoj zemlji Srbiji. Đorđe? Odnos prema selu, ili imate vi bilo kakav kontakt taj iz detinjstva ili kroz život? Ja sam... Nešto mi ne spojivo sa modovima Rikensa. Ne, pa moja prva kafana je bila u selu koje se zove Inđija, to je 40 km od Beograda, to je nasledstvo od mojih babe i dede. Ja sam tu prvi put otvorio neki ugostiteljski objekat. I inače, ja sam prvi par godina svog života i proveo u selu, pa do jednog, da kažem, prvog razreda osnovne škole Skolo, zato što moji roditelji eto, nisu mogli da me izdržavaju i održavaju onako kako je to meni bilo potrebno i tako dalje. Tako da sam ja, obično kad me neko pitao, dakle sam kaže, pa naravno Inđija, ja sam u stvari Inđijanac, a ne, ja sam rođen sam u Beogradu i tako. Jako volim Beograd, naravno jako volim Srbiju, naravno jako sam volio Jugoslaviju i tako dalje. Tako da, eto, to je nešto što... Selo je sasvim okej. Nažalost, ne mislim da se u selu živi dovoljno kvalitetno kako bi to trebalo da bude. Znači, kad govorimo o nekim standardima koliko toliko udobnog života, nije lako živjeti ni u gradu danas, a posebno ne u selu. Naravno, lepo je kao da odeš na vikend tamo, pa što kaže Bule, miriš ovo, malo nešto radiš, obereš neku šljivicu, tako da, to je lepo. A mislim da život nije tako lakan ni u selu, pa nije ni u gradu, ali to je to. Sandro, tri lokacije specifične za celu Jugoslaviju. Vi ste život podelili na Split. Niš i Beograd. Niš, Beograd. I Novi Sad. I Novi Sad? Da, bio sam oženjen u Novom Sadu i živio sam 12 godina i vratio sam se sad za Beograd. Gde najlepše miriš? Najlepše miriše meni uvek u Splitu. Nažalost, ostalo je to iz detinjstva nešto što vezuje i mene i Nikicu za taj grad i vezivaće nas uvek. I sad kad sam otišao posle 20 i kusur godina, to nije isti grad, to nisu isti ljudi. A Niš ostao isti? Niš je ostao isti. Niš je nekako za mene stvarno grad u koji bi svaka porodica... srednjeg staleža mogla da živi. Nažalost, došli smo u takvo vreme da više srednjeg staleža nema, ili su prebogati ili presiromašni, i to je ono što meni smeta u sadašnjem vremenu i što bi volio da se vrati, da negde svi budemo isti, zvučeće malo komunistički, ali neka zvuči, volio bi da svi nekako budemo barabar i da... Bar imamo iste šanse. Bar imamo iste šanse, da deca u školi budu... Da se ne razlikuju po boji cipela i po patikama. Za početak, Sandro, da se ne razlikuju po školi. Tako je. Zato što danas i mućniji idu u privatne osnovne škole. Ali pitanje je da li su te privatne osnovne škole bolje od državnih. Pitanje je da li su privatni fakulteti bolji od državnih. Ja sam pobornik državnih fakulteta. Završio sam državni fakultet, specijalizirao sam na državnom fakultetu i tu treba dobro zagrejati stolicu, ali dupetom ne grejali. O tome što ste vi grejali stolicu pa se uhvatili muzike, to je posebna. To si lepo rekao, mi koji smo gimnaziju završili, recimo. Izvinite, imamo nekoga, da ne čeka sam, molim vas zapamtite. Molim vas, čeka gospođa već neko vreme, dobar dan. Dobar dan. Izvinite, molim vas što ste čekali, izvolite. Nije problem. Ja sve vreme slušam vašu emisiju, mnogo mi se dopada to sećanje na detinjstvo, na selo. Ja sam baš deti iz sela, zovem iz okoline Uba. Aha, bravo, baš. Da, ja se sećam kad sam bila mala, pošto sad već imam 53 godine. Pa dobro. I kada sam čuvala krave i ovce sa mojom bakom i jeli smo paradajz onako što struka...
papriku, krastavac, sve nam je to bilo nekako prelepo, a letnji raspust smo provodili isto tako kod kuće u selu i sjećam se dobro, tada su sve majke i od mojih drugarica i komšija iznosile šporet napolje pa i neki veliki sto i onda se razvlačila pita od testa, pa se pita pravila od bundeve, pa od jabuka, pa se ta pita premazivala sa čistom svinjskom mašću. I to je nama bilo nešto najlepše u životu. Ja se još uvek sjećam mirisa tih pita i sjećam se tog sira što je moja baka pravila u onim drvenim malim posudama. A ja imam još i brata i sestru. I tako da najlepši deo mog života je bio taj. Mislim da se u vašem javljanju i priči prepoznalo sigurno više od pola Srbije. Ko zna koliko. Ruška, izvinite, prekinula sam se. Ne znam šta sam nešto sam... I vas je zanela ova priča, ali tako i vas je odvela na neko drugo mesto i u neko drugo vreme. Da, odvela me. Ja sam rođena Beograđanka i generacijski sam, ali u zemlju kao Srbiju i ta sela i tu našu tradiciju i to naše neko... Vaspitanje, kažem, najveća, u stvari, za moju majku je najveća uvreda bila kada moja Ana dođe iz škole, ona spremi nedeljni ručak sa sve rimflešom i pitama i raznima, a ona kaže, pojela sam hamburger. To je, znaš, postalo je, sve radimo s nogu, sve radimo fast food. Jedemo s nogu, pravimo decu koju ne vaspitavamo, kupujemo košulje koje se ne peglaju. To je sve rekao Duško Radović i ja zato žudim, ne žudim za prošlošću, moja prošlost je divna i budućnost će mi biti divna, ali žudim da za povratkom toga vremena, kada je recimo jedan poljubac za laku noć bio mnogo erotičniji nego probuditi se sa strancem u noći. E to je to neko vreme nežnosti. Bule, ko je bio nosilac vaše generacije? Ko je bio uzor, a da nije bio stariji? Onako, kao Đole, prvi među jednakim. Pa dobro, to je, mi smo dosta radili u SKC-u i to je onako bilo generacijski. Pa Sonja je definitivno bila prva među jednakima. Ona je bila ispred svog vremena, to smo i sad mogli da vidimo. Yes. Kao i ova muzika što je bila ispred na neki način svog vremena, ovaj... Ali sa druge strane, razgovarala sam sa više vašim nego mojim kolegama više puta i jedan od filmova koji je oličenje tog perioda, Oktoberfest, za koji su svi rekli da je oskarovski pisan i da ste tu ulogu oskarovski odigrali, jer stalno igra na toj tananoj granici, da li je to vreme zaista bilo dobro ili je za taj jedan milimetar to što vi kažete odlazak ka toj nekoj svetlosti lepšoj, ja kažem možda nekim drugim pravcem. Koliko je ta udobnost u svemu tome, koliko je donela to lakoću da ljudi zastrane, imali smo sve, mogli smo da biramo, jel? Mogli smo da izaberemo i neki drugi put, a za nekog drugog bila baš ta borba iz Oktoberfesta da ostvari nešto sasvim jednostavno, tipa da dobije taj pasoš i ode da vidi jednom taj festival. Dobro, da, to je pitanje sa koje strane realnosti konzumirao tu stvarnost. Je li pitanje koliko je sve to bilo realno ili ne? Kako ste vi to onda odigrali ako vam to nije bilo realno? Mi to nismo bili svesni toga na taj način. Ali to je nemoguće bolje. Ali to ko je neko bio dobar, ko se dobro osjećao u to vreme ili se nije dobro osjećao, je zaista pitanje na kraju krajeva i lično. Ja, između ostalog, sam rekao da je deo te generacije otišao, ovi koji su otišli, koji više nisu sa nama, ne zato što su eto tako bahato svoje živote pustili da odu. Imali su ozbiljan kontakt sa stvarnošću i na jedan specifičan način i u estetskom i možda eto kreativnom smislu su hteli da pošalju poruku. To je bilo to 80-ih do skoro 90-te. To je buntovničko vreme, to je bilo dobro. I muzika je bila buntovnička, rock. A 90-ih se desilo to što se desilo. Taj strahoviti lom koji... Nismo samo mi zaslužni za taj veliki lom, da tako kažem, je prosto razgolitio sve što je imalo da se razgoliti. Nešto je bilo dobro, ono što sada kažemo, predivna nam je zemlja. Ja sa Đoletom mi obilazimo Srbiju motorima,
gde god da odeš, naša zemlja je divna. Ali ima ovde neko da se ne druži? Ja sam vas pozvala ovako. Eto, družimo se. Tako da je pitanje kako, mislim, i 69. su sa sela išli upravo u zapadne ekonomske okolnosti da ostvare neku drugu budućnost ljudi i tako dalje. Ja mislim da je imperativ da se ostane u našoj, da mladi ostanu ovde. Tako je. I oni koji imaju znanje, neka pomognu da ova zemlja postane dobra, bolja i zemlja prvog reda koje je moguće. To nisu periodi od 5 godina, 10, nego mnogo više. A vi mislite da je to moguće? Jel vi vaši deci, vašim ćerkama to kažete? Ostani ovde, iako je drugde lakše? Po znakom pitanja. Pa nikad na taj način nismo postavili taj problem, ali čini mi se da smo prilično o tome razgovarali upravo na jedan mnogo širi način. Upravo u svetlu okolnosti šta nam znači ova zemlja, da je naša, da je moja, da je prelepa i da treba ulagati u nju. Mi ulažemo svoje živote i uložit ćemo i svoju budućnost u ovu zemlju. Tačno. I mislim da je to velika odgovornost u tom smislu. Ma to je veliko ulaganje, Bule. To je veliko ulaganje. Vi ste takođe, pored svih vaših talenata, svi ostavili svoju prošlost, sadašnjost i tek vas čeka budućnost. Ovo je fantastična poruka koju je Bule sad rekao. Ne, nevjerovatna je poruka, ali je suviše prejaka je. Prejaka. Ja ću da uključim sad još jedna prejaka. Moramo da bližimo se kraju emisije. Uključit ćemo još jednog gledalaca, pa da malo raščlanimo to, dati i svoj, uložiti i svoju budućnost u sve ovo. Vidimo da ima smisla iz prošlosti. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Poštovanje, izvolite. Što volim što sam vas dobio. I ja volim kad se neko tako javi, veseo. Pa evo da vam kažem samo da ja imam 66 godina, rođen sam na Kosmaju, okolina Sopota, 50 godina živim u Beogradu. Da vam kažem nešto, ja imam dve ćerke, imam dva zeta i imam unuku koja je sad 4 dana slobodna. Evo, večeras je već došla u Sibnicu, to je selo Sibnica kod Kosmaja. Koliko ima godina? 6. razred je sad. 6. razred? Pa gde? Da, čim dođe petak uveče, ona moli nas da je vodimo u Sibnicu na Kosmaj. Znači, mi sejemo baštu. I još nešto vam kažem, ja sam 17 godina radio u taksiju. Aha. Svi su isfolirani u gradu. Svi su Beograđani. Pa da li verujete da u mom selu sve su stari ljudi? Pa ja znam moje godište, ljude, mlađe ljude. Niko neće da dođe u selo kod roditelja. Da obiđe roditelje? Neće da obiđe roditelje, jeste to rekli? Pa neće, niko. Pa da vam kažem, ja živim kod Vuka gore, imam 2 lokala gore, jedan je Ribarnica, jedan je Ćevabđinca. I da vam kažem nešto, ja kad odem u kafić, svi su iz Beograda. Pa njih sramota da kažu da sam sa sela, ja svima kažem da sam sa sela, selo Sibnica Kosmaj. Šta je sramota? Sram njih bilo. Sram njih bilo. Onda dođe do svađe tu. Šta ti ima da nas držiš predavanje ovo ono? Verujte mi, ja 50 godina živim u Beogradu, a meni je duša u Sibnici, u selu. Jasno. Ja vam želim puno sreće u radu. Posebno u toj Ribarnici, to mi se sviđa. Mada, evo, Đole se nešto na ovu ćevabđinicu malo... I riba je meso, ja to ne pravim razliku. Ali dobro, nema ptice do prasici. I to je tačno. Jasno. Vi ste poslali sad stvarno jednu izuzetno snažnu poruku i sa ovim čovekom. Imamo samo još 4 minuta, tako da je minut negde ostao da zaključimo to. Kada bi svoje deci objašnjavali zašto treba doći ili zašto treba ostati, na što bi se pozvali? Moja ćerka je recimo otišla u ono strašno vreme, 92. treće, pred rata, otišla je u Milano da studira, tu se zaljubila, udala i živi srećno. Obožava, ona se venčala ovde u našoj crkvi, prekrstila sam mog zeta Italijana. Upravo Slavca. Da, i moj Luka je ovde kršten i obožavaju da dođu ovde i što je Ana starija, sve više vidim da sve više naginje, da se nekako, da je ponosna što je, kad objašnjava svom mužu u Beogradu kako je divan Beograd, da je ponosna u stvari što je Srpkinja i to mi je drago. A ja sam... Da to ponos ili inat, Ruška? Molim? Da li je to ponos ili inat? Pa ne, ja mislim da je ponos, da to nije inat, ona je negde našla sebe, ona je dugo tamo, ali meni se dopada što voli ovu zemlju.
što voli ovu zemlju i što je, ja se sećam kad je ono bio rat, ona me zove i kaže sa Avinjana lete avioni, dolazi odmah, ja rekao ja toliko volim ovu svoju zemlju da ako treba da poginem, tu ću da, jer nekako su mi koreni, mogla sam i ja da odem, ali nikada zaista iz ove zemlje. I što si ti rekao, poslao si veoma snažnu poruku, treba svi zajedno i na našem primjeru, i mi smo dosta uložili i u ovu, ulažući u sebe, mi smo ulagali i u ovu zemlju. I to je snažna poruka za ove mlade generacije, da ostajte ovde, zaista sunce tuđeg neba neće vas grijati. Đorđe, šta da kažem, što već nije rečeno, naravno, to nije lagan zadatak održati se ovde i napraviti, da kažem, nešto bolje društvo, što bi rekli pristojnu državu i tako dalje, ali to nam je sveta dužnost, to moramo da radimo i mi, i oni pre nas su to radili, valjda, i oni posle nas, naša deca i tako. U najbolje nameri, Bule? Pa, imaju šansu. Ja tvrdim da imaju šansu ova deca, i sada kada gospodin kaže mnogi se stide, ali mnogi se i ne stide, i mnogih je više koji se ne stide, da vole svoju zemlju i da to kažu. Sva deca imaju šansu, mnogo veću danas zbog te svesti, da naprave bolju zemlju. Sandra? Pa sve je rečeno. Treba napraviti bolju zemlju, treba deca da ostanu ovde. Mi smo dali primer, govorim u svoje ime. Dali ste domaći zadatak. Dali smo domaći zadatak, ostali smo, napravili smo nešto, završili fakultete, radili. Možemo da odemo u inostranstvo, plata lekara u Nemačkoj sad je 7000 evra. Ovde neću da kažem kolika mi je plata. Ipak sam ovde i to je na neki način pokazatelj moje deci šta treba da rade i kako treba da se ophode. 7000 evra po jednu izuzetno visoku cenu, daću sebi slobodu da i ja kažem poruku, odrasla sam uz vas i želim vaše vreme, želim da ga vratim ne zbog sebe nego zbog svoje dece. Zbog ove zemlje treba vratiti toj zemlji. Ja sam malo ličnija, ja sam sebična zbog svoje dece. Hvala vam svima, sjajni ste. Sjajni ste. I poruku ove emisije, ne ona ne ponovilo se, nego ponovilo se. Hvala vam što ste bili uz nas. Prijetno.